Buhara. Nezaobilazni grad na putu svile. Grad u kome je boravio Marko Polo, grad koji je dolazio Džingis Khan, u zemlji Uzbekistan kojom je vladao Tamerlan. I sad, što sad hoću da vam pokažem? Da vidimo gde će Vesna da spava u Buhari. To će biti u jednom starom karavan saraju koji je danas obnovljen i hotel je za radoznale. Znači, kucam na vrata karavan saraja i idem pravo u dvorište. Možda je baš slično ovome sada izgledalo nekada u drevnosti kada su karavani sa trgovcima i nisu bili samo obični trgovci, već i prenosioci znanja, iskustva, nešto poput modernog Google-a, odsedali ovde na putu svile.